Evo, uz Riders on the Storm, a nisu Dorsi, nije Morrison, ali evo ovako. Zašto putujem? Pa ja ću ovako samo reći par riječi Držićevi. Kaže, ko doma ne sidi i nehaj do truda, aj po svitu ide i vidi mnogih čuda. To je to. Da, lepo je na biciklu, vidjet svega vraga i poznat svakih interesantnih ljudi. Pa evo, volim putovat, volim i voziti biciklu, kad se to sve spoji u jedno, onda je to super. Evo, mislim da se na biciklu puno više vidi nego proći s autom, avionom ili nečim drugim.